Тая Цубанському полю, майка признала све шокантні деталі істраді убійства мали Данки Ілич, након ізяви осумніченок да на дан нестанка ніє відео девочцу. Майка мали Данки Ілич ізразили узнеміренос збок сабласних твердні осумніченок за убійство ніенок детета. Она е изјавила да је збуњена и да јој није јасно зашто им то раде убице, јер је признала да је видела две особе у колима тог дана на брду, па није јасно ко је био други путник, ја сам сада затечена, не знам шта бих рекла. Ко је онда био други у колима, ја сам тада на брду видела две особе у колима. Ништа ми није јасно. Ако није ништа урадио, као што каже, зашто је чутао два месеца? Pod jakim sam stresom, rekla je majka za Informer. Advokat osumnjičenog je prethodno rekao medijima da, prema dogovoru s klijentom, insistiraju da ne daje nikakve izjave, nakon čega se oglasilo i tužilaštvo. Potvrdivši da je osumnjičeni negirao izvršenje krivičnog dela, šokiran sam ovim što se danas dogodilo. Zašto je dva meseca čekao da bi sada negirao sve? Nadam se da će ova agonija što pre da se završi, nisam ovo očekivao, moram da kažem da me je pogodilo, a dete im neću oprostiti, poručio je otac ubijene Danke. Otac preminule Danke izrazio je šok i nezadovoljstvo negiranjem optužbi. Izrazio je nadu da će agonija njegove porodice uskoro biti okončana i poručio da neće oprostiti onome koji je odgovoran za smrt njegove ćerke. Također, izrazio je nezadovoljstvo zbog negativnih komentara na društvenim mrežama, zbog čega navodi da je sa suprugom bio primoran da se povuče sa istih. Misterija oko ubistva dvogodišnje Danke Ilić iz Bora i dalje intrigira javnost kontradiktornim iskazima osumnjičenih. Ovaj slučaj, koji je potresao zajednicu, sada čeka rezultate DNK veštačenja da bi se razrešila istina o tome ko od osumnjičenih govori istinu. Advokat Goran Petronijević ističe da tužilaštvo nema priznanje osumnjičenih, Ne znam u kojoj formi je to priznanje, da li je to pred policijom, a pretpostavljam da jeste, jer ja imam informaciju da pred tužilaštvom niko od njih nije dao decidirano priznanje. To je opet problem, je kaže advokat i dodaje da ne postoji mogućnost da se dokazi prikriju, nemoguće je da ne postoji nijedan materijalni dokaz. Ogroman je pritisak na osumnjičene, prosto je nemoguće da neko od njih toliko čuti, posebno ako su njih dvojica u pitanju. U verziji koja je data na zvaničnom priznanju, Danku je usmrtio suvozač navodno. Postavlja se pitanje, zašto bi on to uradio, ako je udario vozač? To je prvo što je nelogično. Opet se vraćam na krivično pravi deo. Sve dok se to priznanje, koliko god bilo jasno, glasno, čak i da je objasnio sve stvari, ne materializuje još nekim materijalnim dokazom, to nije priznanje. Ništa ne znači. Ističe advokat.